Vlada Republike Srbije povodom 100 dana rada pre nekoliko dana održala je sednicu u Lebanu. Ovo je bila zgodna prilika da ministar za brigu o selu Milan Krkobabić poseti zemljoradničku voćarsku zadrugu u selu Bošnjace, Agro Prima Jug. Zadrugarstvo ovde mora da zaživi, mali posed u proseku 3 hektara. I kad mi neko kaže zašto zadruga ili zašto ne zadruga, pa ljudi, nije da to neko hoće, želi, voli, to mora. Ako imaš mali posed, ako se ne udružiš, ti ne možeš ništa. Znači, moramo da radimo na zadrugarstvu, da vraćamo poverenje i moramo da verujemo jedan u drugog. Najteže, ja mislim, da komšija poveruje komšiji, da 4, 5, 10 ljudi se objedini i da kaže hoćemo pravimo neku zadrugu. To je osnovno. Ako to uspemo, a mislim da polako krećemo, formirali smo 1100 novih zadruga, pomogli smo 207. U ovom kraju, u ovom okrugu, Jablaničkom, 14 zadruga smo pomogli sa skoro 140 miliona bespovratnih sredstava. To nikada nije bilo. I ono što je mene posebno raduje i nerviraju me oponenti te ideje, dođite ljudi, pogledajte kako to izgleda. Ni jedna zadruga nije prestala sa radom. Uzmite privredne registre i pogledajte. Nema tu neke posebne pameti. Nisu ljudi koji su dobili taj novac raspikući, nego obrnuto, čuvarkući. Ova zadruga iz prošlogodišnjeg programa Ministarstva za brigu o selu namenjenog zadrugama dobila 13,4 miliona dinara za unapređenje poslovanja nabavkom rasladnog agregata i savremene opreme za preradu voća, a prihod koji su ostvarili u poslovnoj 2022. godini iznosi 53 miliona dinara. Ovim programom do sada je pomognut rad 207 zadruga na teritoriji čitave Srbije, a u Jablaničkom okrugu 14 zadruga, od kojih su dve u Lebanu. Ali nije samo zadrugarstvo osetilo podršku Ministarstva za brigu o selu. Ono što još mogu ovdje da istaknem, to je što me raduje, evo sad sam dobio podatak, 7 kuća smo za 100 dana ovih sada dali, novih, da ove krajeve osvežimo mladim ljudima. Mere populacione politike daju rezultat na duži rok. Treba prođe 14, 15, 16 godina, a na ovaj način ako doseljavamo i omogućimo da u kuće uđu mlađi ljudi sa porodicama, automatski oživi škola, dom kulture može da funkcioniše, sportski teren ima smisla. Znači, na taj način ćemo kretati i imamo još jedan program koji je izuzetno bitan, sad ćemo da vidimo to, to je rešavanje prevoza. Imamo ovde minibuseve, 4 smo dali za 4 opštine, znači da omogućimo besplatan prevoz dece, najstarijih, da stariji ljudi mogu da odu kod doktora, da se vrate, deca da idu u školu, da je to sve besplatno. Mi dajemo do 7,5 miliona dinara za vozilo, to su velike pare, kvalitetna vozila, opština obezbeđuje vozača, gorivo. Znači, to je nešto. I na kraju ono što, bez čega Srbija ne može, bez čega jugoistok ne može, to je bez susreta, susretanja, takmičenja, pesama, tu je Ljubar Šumović i to su miholjski susreti. Imali ste ih ovde, imate ih širom Srbije ove godine, za ne verovati, 150.000 posetilaca je bilo što učesnika. Evo, to je ukratko. U neposrednom razgovoru sa ministrom Krkobabićem, zadrugari su ga obavestili o svojim aktivnostima i planovima, a čuli su i oni od ministra kakvi su planovi ministarstva. Radimo novi program za zadruge i upravo o ovim stvarima Akademijski odbor za selo Srpske akademije nauka razmišlja na čelu sa akademikom Škorićem. Zajedno radimo na tome da vidimo ovaj novi program šta treba da favorizuje. I upravo tu razmišljamo o investicijama u takozvane otkupne centre, a dalje reeksport i eksport. Znači, to je nešto što je viša faza. Krenuli smo ovako, e sada povežemo ove zadruge na ovaj način i da vidimo kako ta roba. Treba nam dobar eksporter, dobar izvoznik. Ja sam pratio neke zadruge španske, Aneko, recimo, koja čovjek ne može da veruje šta sve ima. Hajde da imamo neku zadrugu složenog tipa koja će da objedini po horizontali i po vertikali, da se bavi naučno-istraživačkim poslom, kontrolom kvaliteta, istraživanjem tržišta i plasiranjem izvoza. Znači, to su, hajde da kažemo, viši nivoji i radit ćemo na njima. Okupljeni zadrugari imali su brojna pitanja za ministra Krkobabića, na kojem je on rado odgovarao, a o njihovo ime zahvalio se direktor zadruge Milan Petković.
Pre svega želim da se zahvalim gospodinu ministru na poseti i da se zahvalim gospodinu ministru na pomoć koju smo dobili od Ministarstva za brigu o selu, koji je bio iznos od oko 13,5 miliona dinara i koja nam je pomogla da, kako nama, tako i našim kooperantima, da proizvedu što više robe i da tu robu mi skladištimo, preradimo i dalje prodajemo. Nakon obilaska zadruge ispred autobuske stanice u Lebanu, ministar Krkobabić je sačekao minibus koji prevozi osnovce i meštane okolnih sela. Posebno je čast i zadovoljstvo što je ministar za brigu o selu danas kod nas u Lebanu. Ovo je istorijski dan za našu opštinu. Ovde se nalazimo upravo ispred minibusa koji je ministarstvo doniralo. Nadamo se, imamo obećanje ministra da ćemo dobiti još jedno vozilo, jer nam je preko potrebno, zbog toga što se pored naše dece, naših učenika, voze i odrasli, meštani sela prema kojima gravitiraju naše škole. Još jednom se zahvaljujem i hvala ministre, nadam se da ćete obećanje ispuniti. Hvala još jednom. Sad, moja izjava je vrlo kratka. Obećavamo još jedno vozilo, je li to dobro? Evo, bravo, ajde, ajde, evo. Bravo, bravo ministre, hvala. Nadam se da će biti budu, ja imamo projekat za Dom kulture u Bošnjacu, vi ste malo pre bili u Bošnjacu. Jesam. I nadam se da to je od velikog značaja za našu opštinu, da to, da bi opstali mladi i da bi se još više razvijali. E sad moram da dam izjavu, evo ovako. Znači, idemo sa jednim novim programom, obnove domova kulture ili zadružnih domova. Hoćemo da dobijemo multifunkcionalne objekte, znači koji će moći da pruže kompletne sadržaje. Da imamo na jednom mestu i klubove za najmlađe, klubove za najstarije, da imamo multifunkcionalnu salu za pozorišne predstave, za dramske aktivnosti, savremenu biblioteku, internet kutak i bit će mi drago ako u ovom konkursnom postupku upravo recimo ovo selo bude tu i onda se mi nađemo ovako sa još jednim minibusom, da odemo skupa i da dovedemo jednu dramsku predstavu iz Beograda da je... Slažemo se. Hvala. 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 Hvala.